Ima 25 godina i dve fakultetske diplome, ali je jednu samo glasio nevažećom. Branimir Đurić je revoltiran i ljut na sistem i zemlju u kojoj se posao dobija po partijskoj i rodbinskoj liniji. Ja sam završio turizmologiju i završio sam master geografije. Ja imam dve diplome i odlučio sam da jednostavno jednu svoju diplomu oglasim nevažećom, da je znači, poništim, pošto u Srbiji očigledno nisu dovoljni pametni ljudi koji imaju dva fakulteta. Jednostavno jednu da poništim, pa mora će se desiti da me neko pozove za neki posao, pošto očigledno nisu potrebni pametni ljudi, onda jednostavno ako treba poništit ću i master da bi našao neki posao svoj. Mali Branimirov oglas u Narodnim novinama objavljen je u rubrici Nevažeća dokumenta, na istoj stranici gde se i oglašavaju i konkursi za posao. Branimir kaže da ne bira posao i ne traži veliku platu. Početnu platu nebitno 20.000, ne tražim ja nekih 100-200.000 kao što traži današnja omladina. Tražim neku pristojnu platu i neki pristojan život. Međutim, konkurisao je mnogo puta. Poslao 1000 CV-a, uvek bezuspešno. Ja nemam lično godinu dana, ali moji drugari koji su završili raznorazne fakultete čak 5-6 godina nemaju zaposlenja, tako da mora nešto se promeni u ovoj zemlji, da školovani ljudi dobiju posao, ne da se dobija posao preko stranaka ili preko nekih drugih stvari. Ja sam za to da se izvrši neka departizacija, da jednostavno se vrednuju ljudi po onome kakve rezultate pokazuju, ne po tome da li su im mama i tata neki u vlasti ili nisu. Na veliki problem stranačkog zapošljavanja u javnim preduzećima i javnoj administraciji ukazuju i članovi lokalnog antikorupcijskog foruma u Nišu. Grad Niš je raspisao konkurs za 65 radnih mesta. Gradska opština Medijana je imala konkurs gde je zaposlala 8 ljudi, a prijavilo se više od 200 kandidata. Kasnije smo saznali zapravo, a i postoji dosta ozbiljna indicija, da se znalo unapred ko će dobiti poslove, jer eto i čujemo sve češće iz gradskih opština, zapravo je to bilo obnavljanje ugovora sa nekim ljudima koji su već radili. Međutim, to pokazuje vrlo loš odnos prema građanima. Postoji više od 200 građana koji se s pravom nadalo da može dobiti posao. Na Niškom birovu rada najveću grupu nezaposlenih upravo čine mlađi od 30 godina. Branimir više ne želi da bude jedan od njih. Bukvalno Srbije nam ne da da radimo. Ja najviše volim našu zemlju, moj otac je pilot, ja sam veliki patriota, vojnički sam vaspitan, ali jednostavno ja sam prinuđen, pošto ne mogu da nađem posao u ovoj zemlji, da napustim zemlju, planiram da idem u Ameriku i tamo da provedem ostatak svog života. Već je dobio useljeničku vizu za Ameriku. Nije prvi. Prema grubim procenama, u poslednje dve decenije Srbiju je napustilo više od pola miliona ljudi. Po odlivu mozgova, Svetski ekonomski forum je Srbiju stavio na 141. mesto od 144 zemlje.